Kek! Bog svima! Danas je petak i vrijeme je za novi izlet. Danas idem s razredom u Varaždin, Trakošćan i svratit ćemo u Orogoro na ručak. Ajmo! Bog! Rođo, Bog! Di si? Evo me! Bog, babac! Evo petej! Bog, Fani! Jel dobra kava? Odlična, super. Baš nam je lijepo sunce, vidimo super u Varaždinu. Bog, Marice! Kako si? Dobro jutro! Nema Bog! Hello! Super sam! Novi mobitel! Oni su novi, vjerojatno tako stari ovo. Crnija. Ekipa, jeste veseli? Da! Čekamo Nikolića. Čekamo Nikolića. Tomislav, on je zaspao, jel tako? Mislimo da je zaspao. Kako smo danas? Antina se ljuti jer ju snimam. Ne dajem intervju više. Panita, da bi ti htjela biti veleposlanica, jel? Pa mi zašto ne? Mislim da bi mi to baš dobro. Ante! Pa Niko, jesi ti kad bio u Češkoj? Jesam. Jesi? Samo ove godine. 4 puta. Snimaj disko. Aj pleši malo, aj. Ajde, jako me pokaži mora igrati. To je pobjedilo na Evo, dragi moji ljudovi, stigli smo u Varaždin, u kvart koji ćemo mi danas posjetiti, Varaždin i Trakošćan. A gdje prvo idemo? U Varaždin, A u koji muzej? Kukačić. U muzej Kukaca idemo, da. Niko, ovdje su outlet cijene, idemo i ko nije 50%, neće ko nije 3-4. kupio sutra za krizu. Kulture, znači nije samo groblje, nego je po svojoj dekoraciji rezanja drveća, grmlja, po zasađenom cvijeću spada i u neki vid kulturne baštine. Evo nas na groblju, ja opet kaskam, zadnja sam, moram malo požuriti. Ova ženska nije normalna. Znači, rekla je Tomislavu i Faniti, upravo je tumačila kako će ih ona prijaviti ako slikaju. Se ispred njihovog gradskog poznatog varaždinskog groblja, prošetat ćemo grobljem, ja ću vam par rečenica reći o samom groblju, nadam se da inspekcije nema na groblju, ali nikad se ne zna ovoga i evo ja idem logikom da je tamo sve zeleno i da ćemo biti rano i da još možda nisu u službi. Kamo idemo, jel se zna, ne znate? Da idu divlje svinje. Stari grad. Evo Stari grad. Baš je Problem lijepo. s tim da nije rekla najbitniju stvar. Od 1700 i neke do 1800 i neke Varaždin je bio prijestolnica Hrvatske. Za neke gluposti govorimo. Ne znam, nema pojma. Znaš šta ja brijem? Da je pravi vodič bolestan, pa da je ona uskočila, znaš. Odmor, ha? Samo me nemoj snimati. Ne snimam vas, vjerujte mi. Evo idemo prema centru. Uršulinska ulica. To su stari zanati. Znači ovako, prvo se napravi gravura u tvrdome čeliku. Gravura je reljefno izrezana sličica. U jako tvrdome metalu. Molim vas, dobar dan. Ja ću ponoviti. Budete pogovorili, može. I jedna se stavi na dno alata, druga ide na vrh alata, a između njih dvije, samo ja ću staviti sad polovičnoga, inače ide, zove se prazno. On je s jedne i s druge strane prazan.
stavi se unutra i taj prazni je od mekšeg metala. Znači između dvije tvrde gravure imamo mekši metal. Roki! I kad roknem, kaj se dogodi? Tvrde se otisnu u mekom sličice i na taj način se kuje novac. Zove se dvostrani otisak. Kako vam se sviđa ekipa? Tako je dobro. I ste gledali leptiri kako su lijepi gore. Pogledaj tamo. I daj je Austin rep. Šuti. Evo jedino plašta. Imaš išmiš. Ćemo napisat nešto u knjigu dojma. Pomaži sve živo, Napiši Čupić, molim. Ovo sam ja. U, P i Č. Datum? Ovako. Č je na 18, 18 i Č na kvadrat jednako Ž na kvadrat. Dobro, dajte da ja potpišem. Nemojte, molim vas, jako ste mi vi poznati sa pisanjem. Dotakni palac. I želja. Koja je želja? Ante, u mene gledaj, pusti ruke. Bravo, ajde. Šta je ovdje, profesorice? Šta je tu? Vidiš se lijepo. Baš lijepo i tu ovi lokoti, super. Pa markirati, da, određene... Niko. Smije li mi to govoriti? Kad imamo ručak? Ja, vidi. Evo sad mislim da idemo nazad u autobus, prema autobusnom kolodvoru, ali nisam sigurna jer oni jure ispred mene. Za sad mi se ništa ne sviđa. Voditeljica je grozna po meni, ništa nam ne objašnjava, ali ona prebrzo i stalno je u strahu da neka inspekcija ne dođe. Tako da možda Trakošćan bude bolji, ajmo vidjeti. Evo busića, idemo prema Trakošćanu. A di smo sad to cura, znate kao? Trakošćan. Jezero ko u onim američkim kampom, znaš ono, ne kampovi. Znam, ima i pedalina tamo i sve. Da, Prefora. bili smo tamo i prevrnula se. Nikola, na koju stranu? A ovo tu sa ovim. Sad možeš proći. Uspon je težak, vidjet ćete. Daj ne puši surgu jebo. Natalija, ti odi prva i ja tebe vučem. Lara, kak je tebi? Ja sam tu već bila pa se mogu pustiti, mogu slobodno snimati sve. Kaj oni rade? Bilo bi logično da napravim. Da se ja malo vidim na kameri, niko cijelo vreme ja snimam. Evo jezero. Da, znam da je to jezero. Jes promijenila karticu? Jesam, imam 3. Oh my god. Jel ide? Polako, pazi. Evo nas, Niko, šta veliš? Lijepo. Kaže da nema snimanja, a vidjet ćemo.
Kaj nema? Ima neko poginje. Na što ove liči? Nije baš. Kaj? Ej. Tura, di smo? Ja bih rekla da je ovo nekakva kuhinja koja je... Ovo su vam rešoji ovako. Ti znaš kaj znači gewürz? Začin, da. Ovo je jedan doma. Riža, jel da? Da. Riža, Paprika. Griz i nešto. Evo ga, kako ti se svidio Trakošćan? nije mi svidio. Sada idemo na ručak. Na ručak, napokon. Hoćeš malo? Čekajmo odbojku, Tomo. Tomo, baci. Odi bliže. Ajde, Ante, Tomo ovdje dođi. Tomo, vraćaj loptu. Ajde. Vraćaj. Bravo, Tomo. Ništa. Mara, vraćaj. Ništa napolje. Daj. Evo, da se mi izujemo. Ne vruće. Prevrući je pjesak. Vraćaj, Ante. To. To. Jakov, šta demontiraš? Da. Neće biti gola. Za kog ja igram? Nemoj biti gol. Tebe, stani! Za kog ja igram? Lara, ja protiv šuta. Gle, ajmo. Čekaj. Janko, ajde igra, ja. Čekaj, Niko picu drži. Ima ovako u gola. Šta je Niko? Lara! Sad smo oni, vlogeri. Ajde, ajde. Šta radimo, cure? Morate im malo... Igramo nogomet. Da igramo nogomet, mislim ono... Pokaži picu, molim te. Idemo picu. Idem pizza. Ne. Otkud pizza na podu? Da, mi sam onak, Antina ju uopće nije bacila. Antina bacila, niko nije pojeo. Kako je dobro biti vloger, Isuse Bože. Kaj se radi, Biljara? Ko je sudac, Jakov? Evo, sad smo bili na WC-u. Mislim da ćemo se sad svi skupiti i onda idemo doma. Pada kiša, nas ne puštaju u bus. Izvoli, Niko, ostani. Idemo! Izlet je gotov, idemo doma, Tomica i ja skupa do škole, pa onda svojim putem, jel Tomica? Tako je, Lara.